Terapija karcinoma bronha zavisi zapravo od stadijuma u kom je bolest diagnostikovana. Ukoliko se radi o bolesnicima kod kojih je diagnoza bolesti postavljena u ranijim stadijumima, a to su stadijumi od 1 do 3a, najčešća vrsta terapije je svakako hirurgija. Hirurgija je ujedno jedina prava kurativna terapija karcinoma bronha. Ukoliko se diagnoza postavi u trećem A stadijumu, u tom slučaju se najčešće ide na kombinaciju hemioterapije, dakle primene citostatika, i zračenja, a potom se razmišlja o eventualnoj naknadnoj hirurgiji. Nažalost, ipak najveći broj bolesnika biva diagnostikovan u odmaklim stadijumima, a to su stadijumi treći B i četvrti kada su zapravo jedine terapijske opcije za lečenje karcinoma bronha, hemioterapija i eventualno radioterapija. Zahvaljajući velikom napretku u medicini, danas raspolažemo čitavim jednim arsenalom lekova koji pripadaju takozvanoj ciljanoj terapiji, zapravo genetskoj ili molekularnoj terapiji karcinoma bronha i zapravo ove vrste terapija su dale izuzetno dobre rezultate. Naravno, jedan manji broj bolesnika može da primi ovakve terapije jer su neophodne obsežne genetske analize tumora. Potrebno je da takvi tumori nose odgovarajuće mutacije i da u tom slučaju takav bolesnik može da primi ovu vrstu terapije. Najčešće se kod bolesnika sa karcinomom bronha koriste upravo kombinacije hemioterapije, ciljane, dakle molekularne terapije i zračenje.